Znači, proverite da rade svi ventilatori. Auć, radi. I hello to everybody ljudi, dobro došli novi klip. Danas snimamo čišćenje Blue Dragona i zamenu termalne paste na procesoru i na grafičkoj. Pošto Blue Dragona, ako vi ne znate šta je Blue Dragon koji se novi na mom kanalu, Blue Dragon je moj računar koji ću uskoro sad, za koji minut, za koju sekundu, to jest, snimiti. Znači, danas radimo čišćenje, pošto je prlja, sačuje Bože, prašina je u njemu, ima 5 tona prašine. I menjat ćemo termalnu pastu na procesoru i na grafičkoj, tako da će biti nešto i korisno i zanimljivo u ovom klipu, tako da ostanite s nama i naravno ostavite taj like, share i subscribe na kanal. Znači, sad ćemo pređemo na PC. I evo nas ljudi, ovo je taj Blue Dragon, kao što možete vidjeti, vidite koliko prašine ima njemu, znači nisam ga čistio 2 mjeseca. Unutra, znači ima 5 tona prašine, kao što sam rekao, znači 5 tona prašine ima, znači polako ćemo skidamo sve, to jest nećemo, samo ćemo skidati grafičku, hlajanja kod procesora i ventilatore ćemo poskidati da očistimo. U njemu ima 2-4 ventilatora i peti od napajanja. Znači 5 ventilatora ukupno ima u njemu. Znači što računamo grafičku, procesor, ova dva velika gore i sa strane i na napajanju. Ok, specifikacije ćemo preći usput dok budemo čistili, tako da ostanite s nama ako želite da znate koje su specifikacije Blue Dragona i da na kraju ćete saznati zašto ga zovem Blue Dragon, ovi koji ne znaju, znači na kraju ćete saznati zašto ga zovem Blue Dragon, tako da jeste da kućište nije nešto, vidite, znači neko kućište šnjir klasa, ali dobro, služi poslu, uskoro će biti upgrade, tako da ostanite na kanalu i pratite me. Ok, možemo pređemo na posao. Opa. Evo nas ljudi, znači tu nam je grafička, znači da bi otvorili moramo da odemo ova 4 šrafića, da bi skinuli ovaj ovdje ventilator i hlajnjak, tako da izvidite što moram na kraju to radi, pošto mi je ovdje sto zauzeo kompjuter, tako da ćemo mi polako da odrićemo ove šrafiće. Neću moći s jednom rukom. Evo ga, uspio sam jedan. Ali teško. Ajde, snimit ću vam, to jest nastavit ćemo kada odvrnemo ove šrafove, te zeznu, to bi je s jednom rukom da odvrćem. Tako da, kad odvrnem ovo, pokazat ću vam šta, na šta treba da pazite, mislim, bar na svakoj, mislim, grafičkoj da ima to. Tako da, kad odvrnem ovo, vidimo se. I evo nas, znači, odvrnuli smo i sad samo treba da podignete lagano, ali da pazite na ovaj ovdje kablić, to napaja ventilator, njega isključite i eto ga. Znači tu je čip od grafičke na kojem je trvala pasta i nije se skorela. Znači dobro je. Imamo tu malo. Obavezno pazite na ove šrafove, stavite ih negdje na bezbedno da ih ne izgubite. Znači uzmite, ako je ovako sveža termalna pasta kao što je kod mene, uzmite slobodno običnu maramicu i obrišite. Ako se malo skorela, uzmite medicinski alkohol ili benzin da bi lepo skinuli sve sa hlanjaka, znači i sa čipa naravno. Znači lepo skinete, ako ima šta u ovim glupostima hlanjaku, lepo izduvajte, očistite. Ako imate kompresor, znači pre što uzete duvate, stavite prst na ventilator, da zbog brzine, to jest pritiska od vetra, ne bi se okretao ventilator, može da ga otkine, može da zezne ležajeve na ventilatoru samom, tako da obavezno ukočite ventilator, pa onda duvajte. Tako i na hlanjaku od procesora i na ostalim kulerima ili ventilatorima, znači obavezno zakočite ih pa onda duvajte, da ne bi zeznuli ventilator ili ležajeve na ventilatoru. Sad ću da se bacim da očistim ovu pastu ovdje i nastavljamo dalje. I evo nam, znači očistili smo ovdje i ovdje, znači ja sam mogao da očistim samo sa maramicom, nije mi trebao alkohol, zato što sam ja ovu pastu menjao pre jedno mjesec i po dva, tako da i vama predlažem da tako menjate termalnu pastu, kad god čistite računar, da vama promenite i termalnu pastu, jer što da ne pazite vi malo o svom računaru, jer tako, kad on vas može da služi, tako što ćete igrati igrice, šta već radite na njemu, možete vi malo o njemu
njega da služite, to jest da mu promijenite termalnu pastu, da mu bude vek duži, tako? Tako je. Ajmo dalje, sad ću ostavim termalnu pastu. Znači, kako stavlja se termalna pasta? Stavi se, ako imate onaj špric, stavite na grafičku, ide malo manje, kao pola zrna graška, na primjer, a na procesor ide zrno graška, znači veličine zrna graška, na sredinu procesora. A na grafičku idete, otprilike pola ovoga, znači pola čipa stavite, možda čak i trećinu čipa, trećinu čipa stavite i to bi trebalo bude to. Ko mene nije špric, ko mene je ova bočica, tako da ću morati da vadim sa šrafcigrom i da namazujem polako, ali dobro. Šta se radi, ne, nisam sa špricom. Tako da ljudi, sad ću vam nanese pa ću vam pokazati kako to treba izgleda. Znači, kao što možete ovako to treba izgleda, ja sam razmazao malo po čipu i tanak sloj, znači vrlo tanak sloj po čipu razmazao i to je to. Otprilike, znači, ko trećina čipa i samo onda razmažete. Znači, stavite zrno od trećina čipa i samo razmažete, lepo bude tanak sloj svuda i to bi trebalo bude dovoljno. Sad ću da vidim da li treba ovaj hladnjak očistiti, gleda da treba. Uzet ćemo si sivač i ovo lepo očistiti da bude bolje sve, znači bolje hlađenje grafičke, da u igricama ne pada frame rate, naravno, znači ako imate prašine u PC-u i ako vam se diže temperatura, odmah računar ubacuje u safe mode i smanjuje performanse i odmah vam padaju FPS-i u igricama, tako da znate, obavezno čistite PC da bi imali dobre frame dropove, to jest ne frame dropove, frame rateove. Evo nas ljudi sad ovdje, znači kako, ovo je kod mene Intelov procesor i ovaj standard, njegov hladnjak, znači ove pinove okrenete na levu stranu sve i kada okrenete sve na levo samo povučete na gore. Ovaj obavezno kabel od kablić, to je džekić od napajanja ventilatora, obavezno iščupajte, znači kad izvučete sve ove gluposti, znači okrenete na levo i izvučete, samo uhvatite hladnjak, neće, ani, evo ga. Znači, samo uhvatite hladnjak i podignete. I to je to, vidite. Znači, to je to. Kod mene ovdje pasta se već malo počela skorevati, ali dobro, nije strašno. Znači, evo ga, vidite, znači, taj procesor. U pitanju je Intel Dual, to je Quad Core Q9400, 4 jezgra, pošto radi na 2.66 GHz. Znači, dobar procesor, solidan, za male pare. Tako da, sad ću uzeti očistiti i ovo lepo. Kao što možete vidjeti, prašina se uhvatila i oko procesora. Znači, ventilator je naduvalao dole prašinu, tako da ćemo i to lepo obrisati. Obrisat ćemo termalnu pastu sa procesora, sa hladnjaka i stavit ćemo novu termalnu pastu. Kada to se završimo, očistit ćemo ovo ovdje. Evo da ćemo skinuti ventilatore, očistiti njih i usisati lepo celo kućište da se sija. Naravno, izgleda ćemo trebati napajanje čistiti, pošto je i ono prljavo, ali dobro, možemo da pasimo se na posao. I evo nas ljudi, znači, skinuli smo ventilatore, kulere, znači, ono, skida se lako, znači, vidite gdje vam šafovi drže, koliko šafova, ako mene držali dva, pošto sam ja tako stavio, može da vam drže 4, može 2, može 3, koliko god stavite. Ja vam predlažem da stavite 4, ali dobro. Znači, skinuli smo ventilatore i džekali ove džekove naponske sa jednog i sa drugog. Znači, vidite kakvi su, znači, prašnjavi, da prašnjavi ne može biti. Da vidite, znači, kakav je s druge strane ovaj. Ajoj, dobro. Sad ćemo se bacimo na ovo čišćenje. Pa kad očistimo, vidimo se u nastavku videa. I znači, kao što možete vidjeti, znači ventilatori su očišćeni, znači vidite kako su sad čisti, znači obavezno očistite ventilatore, nemojte njih da preskačete jer oni vam ubacuju vazduh u kućište i ako su oni prljavi, znači ubacit će vam prašinu u kućište i bit će vam opet prašnjamo u kućištu brzo, znači tako da obavezno očistite njih jer će ubacivati prašinu, ako se oni prljavi spadat će prašina svih i ubacivat će prašinu u kućište i opet će se prljati kompjuter brzo, tako da obavezno očistite. Sad ću ja da se bacim ovdje na sklapanje ovog
grafičke, da vraćam ventilatore, stavim termal pastu na procesor, pošto sam ja ovdje sve poskidao, kao što možete vidite, usisao. Znači, stavim termal pastu na procesor i još malo usisam cijelo kućište i taman to će biti to. I ovo ovdje malo ulaze ove od ventilatora čisto obrisati, pošto vidite kakvi su. I to bi trebalo bude to, snimit ću vam na kraju kako izgleda moj kompjuter i vidjet ćete zašto ga zovem Blue Dragon. Tako da, bacam se na posao. I evo nas ljudi, znači grafička je sklopljena, nisam vam rekao, znači kada vraćate hladnjak, obavezno zatežite šrafove u X, da bi se lijepo termalna pasta, kako da kažem, razvila po čipu, znači da bi se lijepo rasporedila, to jest po čipu, znači u X zavrćite, znači ovaj, znači zavrćite lijepo, znači u X, pomalo i kad zavrnete do kraja, onda će samo provjerite da li su svi lijepo zavrnuti i to bi trebalo bude to, znači grafička evo je čista, znači očišćena lijepo, termalna pasta promijenjena i odmah će biti frame rate-ovi bolji, wow, opet sam krenuo kaže frame drop-ovi, fuck. Dobro, sad ću da se bacimo na procesor, da stavimo grafičku, stavimo hladnjak, ovaj hladnjak ćemo malo očistiti i onda idemo dalje. I evo nas ljudi, znači gotovo je, lepo je očišćen, kao što možete vidjeti, znači čisti ventilatori, čista grafička, promijenjena termalna pasta u grafičkoj procesoru. Znači, to vam je pola sata, ako neko ne zna, sat vremena posla. Znači, bukvalno ono, polako radite, znači kako skidate, tako i vraćate, nemojte zaboravite ništa. Znači, kad zavrćete ventilatore, obavezno zavrnite 4 šafa i sva 4 dobro zategnite da ne bi ventilatori tresli, jer ako tresu, onda će praviti onaj zvuk zujanja i bit će loše, brzo će snezuti ležajeve. Znači, napravite raspored koji će vam biti u kod svoje kompjuteru, koji će vam da ubacuje vazduh, a koji će da izbacuje. Ko mene donji ubacuje vazduh, a ovaj izbacuje. Znači, vazduh ide otprilike ovako, znači, od dole ulazi, od vamo izlazi. Mislio sam da ubacim, da stavim ovaj da ubacuje vazduh, ali mi više prašine bude iza kućišta, tako da mi je manje prašine ispod kućišta, pošto je pokriveno, ne može prašina padne ispod kućišta. Tako da ovaj će mi ubacuje vazduh, ovaj će da mi izbacuje. Tako da će vazduh ovako znači da kruži, sve lijepo komponente da hladi, naravno i napajanje izbacuje vazduh, ono uvlači, izbacuje i izbacuje vamo na ovdje ove rešetke iza napajanja, što svako napajanje ima. Znači, bukvalno će znači, vazduh da kruži i lijepo sve komponente da hladi. Što se tiče kompjutera, specifikacija, ovako, kao što sam rekao, Intel Quad Core Q9400, 4 jezgra da što radi na 2,66 GHz. RAM je običan 4 GB 1333 MHz, mislim. Grafička, rekao sam, AMD Asusova verzija 1 GB DDR5. Hard disk 4, bože 4. Hard disk je 500 GB. 500 GB uskoro ide upgrade, znači novo kućište se gluposti. Ovo ću izbaciti, ovo mi ne treba, kad bude novo kućište, čitač mi ne treba. Tako da ću izbaciti. Mislim da je to. SSD nema, SSD ću isto ubaciti. Matična je neka gigabajtova, kao što možete vidjeti, i to bi trebalo bude to. Igram igricu, što ja igram, GTA 5 i PUBG, Fortnite, to sve tera. Mislim, Fortnite nisam igrao, PUBG sam igrao, GTA 5 sam igrao, GTA 5 tera na normal, PUBG, to jest PUBG Lite, sam terao isto neke visoke podešavanja. PUBG ovaj malo zahtjevniji što se plaća, njega bi mogao da pokrenem, ali na vjerojatno na malim podešavanjima, ali dobro, šta se radi. Sad ću da upalim, da povežem kompjuter i da upalim da vidite zašto ja njega zove Blue Dragon. Znači, za kraj što sam običao početku, znači ko je ostao, sad ćete vidjeti zašto ja moj kompjuter zove Blue Dragon.
Tako da, vidimo se. Ej, ljudi, došao je taj trenutak da vidite zašto ja ovaj kompjuter zovem Blue Dragon. Samo ću da ugasim svetlo. Evo ga, i krećemo. Znači, kao što vidite, sija plavo, zato ga ja zovem Blue Dragon i... Znači, proverite da rade svi ventilatori. Auć, radi. Ovaj vidimo da radi. Ovaj vamo radi, da grafičkoj ne radi. On je hladan, zato što je grafička hladna. Na napajanju isto hladan. Znači, svi ventilatori rade, tako da... Evo vidite zašto ja zovem ovaj kompjuter Blue Dragon. Tako da, ljudi, da vam svidio klip. Ako vam svidio, obavezno ostavite taj like, share, subscribe na kanal i mi se u nekom sljedećem gaming klipu. Pozdrav!